spoje gimnastike, plesa, izdržljivosti i fleksibilnosti. Glavni rekvizit je šipka. Zavodljiv je i neobičan, a teško je odvojiti pogled od devojaka koje se njime bave. U pitanju je pole dance. Za one nepažljive kojima se pogled zalepi samo za šipku, prva asocijacija uglavnom je pogrešna. Pa šta je onda pole dance? Sport kao i svaki drugi ima svoje pravila, ima svoje neke poze, ima zagrevanje i stezanje kao i u svakom sportu, samo što kao rekvizit ne koristimo loptu, ne koristimo, ne znam, karike ili neku gimnastičku spravu, koristimo vertikalnu šipku. Dinamičan spoj sporta i umetnosti danas privlači veliku pažnju. Međutim, pole dance u Srbiji bio je tek na početku kada je Jelena njime počela da se bavi. Ja sam pole dance-om počela da se bavim pre 8,5 godina, skoro 9, tako što sam naravno istraživala YouTube, Google i to se meni toliko dopalo, ali najbliže što je bilo je bilo recimo u Zagrebu, što naravno nije bilo izvodljivo. Onda se otvorio neki klub u Beogradu gde sam ja počela da treniram. Međutim, vrlo brzo sam nekako poželjela da se bavim time na neki ozbiljniji način i onda sam krenula na razne radionice, masterklasove, obuke po inostranstvu, uglavnom jer u Srbiji toga nije bilo, da bih dovela ovde ovo što sada jesam. Osim što poboljšava fleksibilnost i jača mišiće celog tela, pole dance je, poput ostalih sportova, dobar za zdravlje, uči vas strpljenju, a pozitivno utiče i na samopouzdanje. Najbolje od svega je što je dostupan svima. Devojke me uvijek pitaju da li imam previše godina, da li imam previše kilograma, nemam snage u rukama, to ne postoji. Devojke sa velikim viškom kilograma, devojke sa velikim manjkom kilograma, devojke koje imaju preko 50 godina, 60 godina mogu opušteno da dođu da treniraju zato što u početku radiš neke toliko jednostavne stvari kroz koje se razviješ i kroz koje dolaziš do ovih višenja na glavački, do tih nekih malo težih stvari i stvarno nema nikakvih, ne treba da imaš nikakve predispozicije za to. Posetili smo jedan trening napredne grupe, a evo kako on izgleda. Trening konkretno na šipci ili na obruču izgleda tako što se zagrejemo obavezno. Moramo da zagrejemo zglobove, ramena, stomak, kukove, sve ono što nam radi na šipci. Sat vremena se bavimo akrobacijama i na kraju se 10 minuta istegnemo da bismo sve mišiće vratili. Kao i kod ostalih sportova, strpljenje i trud garancije su za uspeh. Zahtevno je dosta, zato što zahteva dosta tih stvari, uvek su tu neki zgibovi leđa ubačeni, ali do toga se stvarno dolazi postepeno. A zašto da neko počne da trenira pole dance? Zato što je najbolji sport za žene, definitivno. Razvija, pre svega ono što ljudi vole da čuju, to je da razvija ženstvenost. I stvarno jeste tako, učimo se posebnom držanju tela, posebno nam razvija telo u fizičkom smislu. Definitivno nijedan sport, bar kojim sam se ja bavila ili videla druge ljude da se bave, nisam videla da na taj način razvija neke grupe mišića i da na taj način oblikuje žensko telo. To je i više nego dovoljno razloga da se okušate u ovoj nesvakidašnjoj, izazovnoj disciplini, a Jelena garantuje da ćete biti oduševljeni.